Dobar dan, Uroše, odnosno gradonačelniče. Dobar dan, gospođo gradonačelnice. Dobar dan. Dobar dan, gospođo Đereković. Još neko pitanje? Si pila vodu, si išla u WC. Imate još pitanja? Hvala vam, onda je ova konferencija završena. Znači, ona koja lepi cipele, znači ono koje boli umo, znači, bloopersi ima da se naprave obavezno. Konferencija trajala kod je Vučića. Ona je kao, sve što čuje sve izgleda. Ona mi vode tamo. Marina se guši. Oj, oj, ljudi, stvarno nismo normalni. Ima povići dečko da smo de***. Ajde, okej, znači jedno po jedno. Oh, baš toliko reprofesionalni vi Tišina, Marina kreće prva. Drago mi što se okupili u likom broju. Da bude više. Da nas ima najviše.